Evo, nešto se sporo vraćam u studiju, ja sam htio što pre, kad sam vas vidio ovako, što ste lepi, dobar dan, dobrodošli. Ja mislim da već publika zna, Lena Bogdanović, Nenad Radović, Irena Mišić, ili Irena Mišić, Nenad Radović, Lena Bogdanović. E sad, već kad smo pustili ovo na početku, sad će reditelj da nam se javlja iz Torina, nastupa, da nam kaže kako je tamo, šta se dešava. Ajmo samo kratko utiske, Konstrakta, pošto vas dvoje ste eurovizisti. To znam, vi pustit ću vas da kažete, Irena, izvoli. Ti si ipak rock and roll dama. Baš si me našao. Ne, ja nju mnogo volim i ove Zemlje Groove, oni su fenomenalni i moje deca ih obožavaju, sad su već velike. Tako da mi je užasno drago, stvarno mi je drago, zato što retko se dešava da neko ima karijeru dugačku i onda kao buf, odjednom kao poleti u zvezde. Tako da ja mislim da je ovo divna šansa i ja mislim da će ona to iskoristiti. Ja sam 100% siguran. Nekako mi se čini, Leno, evo sad ti reci, šta god da se desilo, samo se odbilo onako i dalo još bolju neku auru Konstrakti na tom nastupu. A nije da nije bilo nekih stvari koje su se mogle zalepiti. Ja sam malo pratila neke italijanske portale i jutros si vidim, stvarno je zapažena, onako mislim da je it girl u ovom trenutku što se tiče njihovih medija. Videla sam snimak sa generalne probe i sviđa mi se što je ostalo u koncept kao što je bio na Euroviziji. Dakle, nije se puno menjalo, nije se puno diralo, što je super. Ostala je njena ideja. Sviđa mi se koliko sam uspela da vidim malo i kosti. Mislim, se slažeš da to unapredila je u dobrom smislu, ali je suština ostala ista i ja mislim šta god da se desi da ona već samim tim postigla ogroman uspjeh što je uspela da se plasira sa takvom pesmom i kad pogledate bilo koji YouTube klip njen, kad pogledate količine nacija, odnosno broj različitih ljudi na različitim jezicima koji to komentarišu, pa to je već stvarno fenomenalno. A ja ti sad kao raciju muškima, da neću tu odmah biti politički nekorektan, ali je li ona it girl ili je mi tako ovdje volimo da je prode? Je li stvarno njena pozicija sada? Ja li je da budem dobar domaćin? Aj, molim te, ne da sedi ovdje, pusti dame da se lepo raširi na kraju. Pa nećete da se, ja sam rekao, sedite gdje god hoće. Dobro, pa da, pa ne, ja volim to i statistički da gledam. Ona je zaista na tim kladionicama je tamo oko 10. 12. mjesta, tu sad varira dan gore, dole, nije važno, ali po fanovima je ona među 5 najboljih. A ono što je meni zanimljivo, po pregledima na Eurovizijskom sajtu, ona ima među top 3 najviše pregleda i najbolju ocenu. Jedina ona ima 4,5 zvezdice, sve ostale u prvih 10 imaju po 4 zvezdice, što znači da se najviše dopada fanovim u tom kontestu. Tako da kad se to sve iskombinuje, ja mislim da zaista ima šanse da bude u tih top 5. I kad se pogleda, bilo recimo Instagram profil zvanične Eurovizije, pa bilo šta da objave da ima veze sa njom, bilo da je proba ili nastup ili uče pevala, bit, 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 zdrava. To ima 3 puta više, bit, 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 zdrava. Ima bar 3 puta više od svih ostalih na tom profilu, reakcija, lajkova. Od svih youtubera ubedljivo ima najviše pregleda kada oni komentarišu njenu. Dobro, sad to znamo. Ajde mi da se pozabavimo onim što smo ih hteli danas. Pored toga, a imat ćemo i uključenje iz Torina, hoću da vas pitam, ovo je Met Gala. Nekako nas se sve tica, svih nas se tica, hteli ili ne, pa na svim mrežama, pa to sad, šta je Met Gala, pa da li je ovo trebalo nositi ovu haljinu, pa ko je bio lepši, pa ko je haljinu? Da li je to taj glamor? Da li je to taj glamor? Irena, znam da si kritički nastrojena, prema svemu što... Zato ti mene zoveš. Zato, da malo nagaziš. Da, pa baš smo, Nenad i ja, diskutovali, to u prevodu je to kao zlatna doba, inspiracija, i to je kao J.P. Morgan, Rockefeller i tako dalje, kad su se obogatili, to je pre nego što je Titanic bio potopljen. Ali hoću da kažem, malo sam razočarana. U stvari, malo više sam razočarana. A pogotovo... Ja ne, Anu Venturi ja vrlo poštujem, ali ona otišla previše u politiku. I nekako deluje kao da je ovo sve isilovano. Jer Amerika, ako već idemo u politiku, ne deluje baš da je u zlatnom dobu. Ili ne znam šta je ona htela da to kao prizove. A s druge strane, previše liči i na prošlu fenomenalnu izložbu koja je bila američka, mislim, moda, bukvalno. Tako da malo se to sve pogubilo. Drugo, ja imam teoriju da ona pokušava da iz jedne centrale, no ljudi ne znaju da Ana Ventura bukvalno sada drži sve vogove na planeti i to je ono zbog čega sam ja razočarana, tako da mislim da se to odražava i ovde, ali ona je od kako je u septembru prošle godine otpustila i moju najomiljeniju ovu alt iz Emanuela, tako, alt iz francuskog voga. Mislim da je to velika greška, zato što je sada sve centralizovano, znači sve pitaju Ani Ventur, znači mi svi treba da volimo što ona voli, mi svi treba slušamo što oni kažu, i tako da i ceo ovaj Met Gala deluje kao jedno pozorište
koje nema... Ovo, mislim, ja mislim da ljudi vole modu zbog toga što imaju nešto lepo da vide. Znači, ne možeš ti njima da nametneš šta je lepo. Oni sami odlučuju. A, mislim, užasno je lako otići u jednu crtu kiča i ja mislim da ovde svega i svačega bilo. I jedan je neki komentator rekao, ja bi na početku, pre nego što je neko ušao, tražio i rekao, ne možeš, ne možeš. Znači, zato što zaista, ono, kao... Cirkus, nešto se ovde. Kao Ben Dušu što si imao face control. U smislu, ne, ne pripadaš tu. Kome bi ti rekla da više si videla, ne možeš? Jo, bolje me ne pitaš. Mnogo njih. Mnogo njih. I najstrašnije je što ti kao čak imaš, recimo, Billie Eilish. Ta haljina je preslatka, ali je na njoj. Da. Znači, to je veliki problem. Ona s ruke u testu... Ne, ne, ali sve, ona nema bistu za to. Posle ćemo da vidimo neke slike. Lena. Da. Pa, ja sam stavila jutro svojih 5 omiljenih haljina na svoj Instagram profil, story, odnosno može da se vidi. Ja se slažem se da je sve previše politički i sve je po ukusu Ane Ventura, pa i odabrana glavna zvezda ove godine, a to je Kim Kardashian. Znao sam da će nju da nagazi. Ja ću da nagazi. Ja ću da nagazi. Samo jedno pitanje, pa će ne da objasni šta je Met Gala, da bi znali. Ali da vas pitam. Samo da završim. Dakle, ona je odabrana da nosi haljinu Marilyn Monroe iz čuvenog njenog mitskog nastupa u Madison Square Gardenu u jednoj kontroverznoj situaciji da je ona svom tada ljubavniku tajnom, Johnu F. Kennedyu, Happy Birthday peva, da u haljini koja je šivena, nju su bukvalno ušili u haljinu, jer je bila toliko uska. I ta haljina je prodata pre 2016. za 4 miliona dolara. Sad se ta haljina ponovo vratila na crveni kart. Jel se ponovo prodaje ili... Ne, ne, ne. Pozemljena je da... 50 miliona. Da, sada. Da, sad je 10. Sad ću to da pitam. Ali osoba koja je odebrana da nosi tu haljinu, po meni je loš casting, da se poslužim izrazom. Dva pitanja kratka, pa mi odgovorite na to pitanje. Ako uzmemo Marilyn Monroe iz tog doba i znamo šta je u filmografiji tada i među umjetnicima ona značila kao simbol jedne prelepe, prezgodne žene, povezane sa politikom, jedne solidne glumice. Komičarke, sjajne. Dobro, ali da li tu možemo da povučemo paralelu sa medijski jako prisutnom i da li ako neko treba, uopšte ne pravdam, samo hoću da pitam, ako treba haljina da se proda za 50 miliona i da sav taj novac ode u službu umjetnosti i mode, ko će bolje da je proda nego ona? Ali haljina je već prodata, to prvo... Ali kaže sad Nena da se vratilo u prodaju za 50 miliona. Ne, ona je procenjena da vredi 50 miliona. Ali nisu još prodali. Ali sa druge strane, ako se prave omaš tako jednoj ikoni, dakle mi sada na 60 godina skoro njene smrti i dalje pričamo o njoj, gledamo njene filmove, ona i dalje ostaje u istoriji. Ja se bojim da ćemo mi za 10 godina uopšte se setiti Kardashiana. U sve komplimente gospođi mami Jenner, koja to sve smislila, da oni gledaju, da mi gledamo privatan život nekih ljudi. Da ja zapravo najviše cenim... Ali da vas pitam, je li izgledala loše? Eto, to me jako interesuje. Ja imam teoriju Nenadu, sam rekla, zašto niko nije slikao zadnjicu? Ne, ne, dobro, ali je li ona generalno izgledala loše? Ja ne mislim da je izgledala loše. Vrlo je sumnjivo da oni su uspeli Saši u sve to na njoj. Meni se to pokazalo kao ona, pričali smo pre ovoga, dok smo čekali, mislim, ona latinska izreka, ono o Volu i Jupiteru, dakle, kvod licet i ovino licet bovi, dakle, nije dovoljno samo uzeti haljinu od Marilyn Monroe i biti Marilyn. Ali, ako pričamo... Odgovorite mi vas za jedno pitanje, pa ti dođe. Je li ona, evo sad je gledamo, moram to da... Iskreno, kada bi gledali, kada ne bi znali da je ovo Kim Kardashian, je li ona izgledala ovde loše? Pa nije izgledala loše, ali point je da znamo da je to haljina Marilyn Monroe. Da, izgledala je s obzirom na sve milione koje ona ima kući, jel da? Ništa posebno. Ideja lepote Marilyn Monroe koja je ostala zabeleženu istoriju kao ideja lepote tog vremena i ideja lepote koje promoviše Kim Kardashian nisu isti. I Kim Kardashian, ali poenta je u tome, Kim Kardashian je morala da smrša ohoho da bi ušla u tu haljinu. Znači da njeni ideja lepote koje ona promoviše nije dobar. Ja ne branim Kim Kardashian, ja samo postavljam kao tezu. Ja samo kažem da njen ideal i nešto što ona reprezentuje nije adekvatan ono što je bila Marilyn Monroe i u tom pogledu. I Marilyn Monroe imala sve na sebi prirodno. Da. Užasno je važno. Znači, gledaj, Kim Kardashian nema šanse da se izvuči iz ove situacije. Mogli su lepo da pozovu, recimo, Scarlett Johansson, koja ima taj tip i građe, a još i glumice. Bilo je par glumica, pa čak je bilo moja omiljena Julianne Moore. Ja bih samo gledao Julianne Moore šta god obuče, ne interesuje me. Ali Julianne Moore bila samo na jednom portalu i kod nje na Instagramu. Prosto postoje neke druge osobe koje su, nažalost, zbog medija, sve prisutne. A ne, Ana Ventura to opet diktira. Opet, da.
Znači nju ćemo da... Sve diktira. Nju ćemo da... Ona bukvalno sve diktira. Ajde da vidimo neke slike pa da kritikujemo. Ajde da vidimo osim ove. Ja mislim da su dobro izgledali i nemam... Ne. Možda nije trebalo obuče Marilyn Monroe, ali da se obukla... Nema, nigde se ne vidi taj zadnji deo. Ovaj... Možemo da pogledamo neke fotografije, da prokomentarišemo? Ali dok čekamo fotografije, da kažemo kratko, Met Gala, suština Met Gala je zapravo da je u pitanju umetnički projekat izložbe na koji su ovi ljudi došli na otvaranje izložbe Fashion Instituta Američkog koji promoviše američku modu i žele da skupe novac da bi taj Fashion Institut mogao da pravi kapitalne izložbe i da se brine o američkoj modi. Svako mesto na tom stolu košta koliko? 200? Zašto kažeš američko, da se brine? Prvo, nemoj da budeš politički korektan. Rekao si da hoće nekako da između redova podcrtaju američku modu. Zato što je to tema. Ali koliko smo gledali juče, pre svega bi tu Prada. Pa bi Versace, onoliko varijanti. Ali je tema američka priča. Američki zlatni period je od 1870. do 1890. i to im je tema, Gilded Glamour zapravo se zvala tema. I onda praktično hoće sve da ubace u taj veličanje američke istorije, američke mode, američke dizajnera. O tome govori sama izložba. A vi ne možete nađete, Julianne Moore ima jednu sliku, ja sam teško našao fotografije sa same izložbe, da vidim kako izgleda ta izložba koja me zanimala. Ti si u manjini, pa šta sad izložba? Vratite nam Black Lively. Prvo, onu fotografiju od malo pre i da komentarišem malo. Donatella je imala dosta dobre stvari, moram priznati. Ovo je Versace. To je neka granica između teatralnosti, mode i taman kako treba. I mislim da je... Ova haljina je baš, ja mislim, Donatella odslikala to, kako i kaže sama tema. Da, inače ova haljina, ta transformacija iz mašte u potpuno boju, njih dvoje kao par. Fantastični. Eto, znači, složili se. Ajmo sljedeći. A Emma Stone. Emma Stone je bila i mislim da je sjajno izgledala. I evo, ona je jedna Veliki Gets bio. Ona je jedna od velikih glumica ovog trenutka. Nažalost, ova haljina i ona sama se pojavila... Vrlo malo, da. Imala je još bolji ogrtač. Žao mi je što nisu slikali. Ovo božanstveno ogrtač, isto sa ovim, kako se kaže, perijem na kraju. I mislim, dobro, ali ona može sve da nosi. Da, izgledala je po vama. Da, meni se dopalo, da. Ne, ne, da ti vidiš, gledaš u... Vidim tamo gledam. Znači, Emma Stone prošla. Kod strašnog življa, ajmo dalje. Strašni sud. Možemo dalje. Da vam kažem, sad šta god vi da kažete, mi znamo da će u Srbiji ova fotografija ne ići na kontraverze. Nema veze, ali ovo je good joke. Ovo je sjajna šala. Kao dobra šala. I Michele je uvek, Aleksandar Michele je uvek toliko sladak, jer on ima tu širinu. Ovo je Jared Leto i Jared Leto. Ali još ću kažem, on ima tu širinu, ja njega mnogo volim. Osim što je užasno talentovan dizajner i on je Gucci potpuno, mislim, promenio i napravio na ozbiljno profitabilnu firmu. A pri tome, recimo, on ne prati trendove, uopšte on pravi svaki put kolekcije kako on hoće. Ali ja mislim da on ovdje je hteo da bude kao malo priča ego. Kao, znaš, čiji je ego veći? Što bi se rekla, ko jaje jaje tu. Da. Uskršnje, ajmo sljedeći fotograf. Ima je super jednu predstavnicu, ne znam da li ste, Alessandro Michele, da li će ona biti u izboru, ali Jessica Chastain, čija je ovo godina isto nosila Gucci. Ovdje ćemo Nena Dija da se poče manicama. Ne, ovo je isto odlično. Meni je ovo pakao. Vidiš, tu sam. Gigi Hadid je također u Versaciju, ali ono što smo sad, Irene, ja otkrije, ovo mnogo liči na prošlogodičnu Cardi B. Sa sličnim koloritom i uopšte... Manja, slobodno nam se pridruži ovdje da malo komentarišemo pre mi danas. Ali ko prošeta sad ovom pisom i juče ovdje. Dobar dan. Ovdje kod nas je preko... Ćao. To su te pantalone. Možeš ovdje, ti si inače domaći. Ne moraš to. Komentarišemo Met Gala sad malo. I evo ovdje smo se potpuno... Bez komentarista li ste već moje omiljene. Jel ti ovo omiljena? Ne. Ja ove materijale iz Sexy Shopa nikako ne mogu da prihvatim kao svakodnevnu modu. Latex mi nije jasno. Ali Thierry Mugler je ovo ubacio još odavno. I ja nekako to poštujem. Jer to je opet, on je uspio, imao hrabrosti da unese strip kulturu između ostalog. To je Catwoman kao priča i tako dalje. Da. Evo, mi smo za. Mi smo za. Dobro, ja sam protiv. Manja? Ne, protiv, apsolutno. Ne, protiv, ja ovo ne volim uopšte, tako da... E, a čekaj da vam kažem sad, nastavit ćemo ovo. Možemo još malo da nastavimo, ali prije toga da odem u Torino. Ajde. Možemo. Ili imamo Torino na vezi? E, dobar dan. Da, da. Kako je, kako ste? Dobar dan. Miodrag Kolarić, reditelj sa nama na vezi.
Čekaj, čekaj, ja malo da ja imam logoreju, pa malo da se ja ispričam, pa ćeš ti onda posla, šalim se. Prvo, hvala ti puno što nam se javljaš. Ovde mi svi ovde mislimo da je Konstrakta It Girl, da se puno priča o njoj, da sve to prolazi kako treba. Daj nam ti reci, ti si reditelj nastupa i to jeste jako teško. Uklopiti svu moguću tehniku u ono što ti treba, to predstaviti tako da bude funkcionalno i u korist pesme. Kako je stanje trenutno u Torinu i kako prolazite? Gleda on mene, gledam ja njega. I zamrznuli smo se. Gleda on mene, gledam ja njega da vidimo da li ćemo popraviti vezu u ovom trenutku. Režija? Sekund. Da li idemo u Torino ili ne? Mi idemo, samo da vidimo. Kažite mi, režija, da li imamo ili da nasim? Evo ga. Dobro, dobro. Ne prekidam te više. Ok. Kažem, ja sam tu da se brinemo oko tih nekih detalja vezanih za sam prenos, u smislu kadriranja, svetla potencijalno u dogovoru naravno sa samim autorima i taj neki tehnički deo da prođe onako sve kako treba i to već prethodnih godina sam također to radio i za sada to sve ide kako treba. Imamo nekih malih, sad nemamo mi smo vrlo... Znamo šta radimo, ali tu neki postoje tehnički problemi u samom Raju i u samom Evroviziji, ali eto, nalazimo rešenja i mislim da će biti jedan sjajan nastup. Samo ti kažem, bio sam na Evroviziji 2-3 puta i znam da već prvi put kad izvođač dođe na scenu, po odgovoru onih koji su tamo okolo, ti znaš da li su to oni dobro prihvatili ili nisu. Kakva je reakcija na prvu probu? Reakcije su sjajne. Mislim, prve probe su generalno prošle onako u traženjima nekim, ne samo kod nas, nego kod svih delegacija, jer opet ima neki mali promjena, pa onda svi sad traže neka rešenja, ali naša proba je prošla dosta dobro. Mi smo zadovoljni, dali smo tu neke naše primetbe koje šta bi smo htjeli da se promeni i oni su svi vrlo onako radi da pomognu, vrlo su, onako da kažem, zainteresovani za naš nastup. Šta više, među tom ekipom koja se bavi prenosom, smo mi tu neki omiljeni likovi i omiljena pesma, što nama prija svima, naravno. I sve u svemu, mislim da je dobro, sutra imamo drugu probu, očekujemo te izmene da budu realizovane, pa ćemo onda vidjeti šta dalje. Svaki slučaj za sad je dobro. Ono interno tamo između slačionici i slačionice, šta se priča? Jel se priča malo nama, jer znamo, mada to i nije neki znak. Puno toga se pričalo, pa onda, ali dobro, tvoj osjećaj lični je? Moj osjećaj lični je da je Konstrakta izuzetno atraktivna za sve učesnike na Euroviziji. Intrigantno, to sve o taj njen... koncept i nastup i izgled onako intrigira ljude i vrlo je to oko zabavno posmatrati, pošto ona sa svojim nastupom i opšte tom idejom nekako odudara od celog. Shvatili smo. Shvatili smo. Ja moram da ti kažem dve stvari oko Met Gale. Da treba da mi počne emisija. Da, ne, dve stvari oko Met Gale, pošto sam već stela ovde. Znači, prva stvar da 99% njih nije odgovorilo temi. Ne znam da li ste to pričali na početku. Blake Lively jedina što se mene tiče odgovorila zadatku. A druga stvar... Lepo su se izabrali njih dvoje. Da, fenomenalni su. A druga impresija mi je after party... I svi goli. Znači, sada je najveći trend da su oni svi u vešu i da imaju samo neku čipku preko i to mi je potpuno neverovatno. Sram da ih bude. Pogotovo na after party. Ali slažem se. Ali slažem se da nepostojanje mere, inače to je, i hoću da vas pitam, da završimo sa Met Gala, mora i manje da krene sa ovu emisiju. Hoću da vas pitam, koliko se uopšte naše poimanje estetike i mode slaže sa poimanjem estetike i mode prekookeanskim. Ne kažem da nema uticaja, ali nekad mi se čini da smo potpuno... Mislim da mi više možemo njih da razumemo nego recimo evropsku modu, francusku, italijansku, donekle. Ja apsolutno nisam siguran. Ja mislim da naš ukus, govorim o narodu i moje mišljenje... Jel nas kritikaš ili hvališ ti? Pa ne, neću ništa da kažem. Kaže činjen. Ima i ovde i u Americi ljudi koji se vrlo fenomenalno oblače. Tako isto i kod nas. Tako da ja mislim da mi naprotiv imamo mnogo sličnosti sa američkim narodom i volimo kad volimo da šljaštim i volimo da šljaštim. I kad volimo da se sve vidi, mi volimo da se sve vidi. Gde tu i ruski utjeci? Ne bi sad izabavljeno. Pa mi volimo isto da šljaštim. E, ali nećemo više jer smo prekoračili temu. Moram samo nešto da vas pitam. Prvo, gde ideš posle ove emisije?
Ja idem na voz posle. Na voz? Na brzi voz. Ne, ovaj brzi soko. Ne si visoko. Ne si visoko. Ja idem u Orient Express, to je malo bolje, raskošniji voz. Polazi sa stanice. Ne, nije. Kako bi ja, ne, naprotiv, super je, stigne se u Novi Sad, pola sata, stvarno je divno. I pet friendly su, što moram da pohvalim. Fenomenalno, to nisam znala. Da, moja mala gospođica, ja sam se vozila. Orient Express je, kreće sa stanice u pozorištu Boško Buha i doći će pred vas u junu. Predstava pod, naravno, Agati Kristi u adaptaciji Kena Ludviga, režiji Darijan Mihajlovića i sa Andrijom Miloševićem u ulozi Herkula Poirota. A mi smo ostali putnici i mi smo ostali sumnjičeni, sad on treba da naći. Pa jesu, ne može uvijek glavna uloga, ne može Snežna kraljica, pa i ovdje. Svi smo ovdje glavni sumnjičeni, da, a to nećemo otkriti do juna da biste se iznenadili. Ne da treba dođe ovdje priča o Beogradskoj nedelji mode. Ja ću to bez tebe. Ne, on će dođe kod mene. Ja ću da molim te. Dođem ovdje, lepo se izdružim sa njima. Evo, samo ću reći, 8. do 15. maj Boško otvara, tebi ću da kažem, Boško otvara, bit će fantastičnih revija programa, svega je, sve možete naći na belgradfashionweek.com sajtu, na našoj Instagram stranici, neću više. Da, hoće Irena doći na Belgrad. Da, pa kako. Jesi dobro, inače? Da, super. Jesi. Idem da se postavim tamo. Idi se postavim i polako, jesmo rekli otprilike ono što smo, možete da kažete, evo, samo za kraj, tvoj omiljeni outfit. Moj omiljeni outfit je Shalom Harlow, ona je nosila Ralfa Lorena. To je jedna crveno-crna kombinacija s ogromnom mašinom. Liči mi na neki dan i Yves Saint Laurent iz negde tamo, 60. godina. To je moj favorit. A odmah posle nje Kate Great, Kate Moss je meni uvijek super. Bravo, ne ovdje. Ja sam nadovežem na Kate Moss koja je fantastično izgledala. Super, odgovor na temu, dobro izgledala, dobro je stoji i potpuno njom fazonu, ono, desetka. Top. Ja nisam domaći baš tako detaljno uradim. Ja ću samo reći da ova Lovely je vrlo lovely bila i mislim da je ona onako baš uradila sve kako treba, odnosno Donatella. Ja samo moram mlađim gledaocima da kažem, ona je jedan od najvećih top modela ove scene tih godina kada su top modeli vladali modnim pistama, tako da mi je bila privilegija što si bila ovdje s nama. Hvala ti puno. Lena, tebi, kako da ti kažem, bez tebe ovo razumevanje svih ovih stvari ne bi bilo potpuno. A Nenad bi volao da je mogao više da priča, međutim, pored mene. Pa kako? Hvala ti puno. Želim te, stari, da posle tog otvaranja i sve ostale revije budu fenomenalne i ti si ono što ljudi možda ne znaju. Evo sad ću da kažem za kraj pa da se iskupim. Ti si osnivač prvog Fashion Weeka u jugoistočnoj Evropi. I to treba tako da bude zapisano i tako da... A da ja ne bih... Na Balkanu, ja pokušam da se setim. Cijelo istočno i jugoistočno Evropa. Jel da? Da, da. To tako treba bude... A da ja ne bih bio otpisan s ove televizije, mora završiti emisiju. Odjavljujemo se, idemo pravo na Mi danas. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala tebi.